Polako se, gospodine direktore, bliži kraju građevinske sezona, mnogo toga je urađeno ove godine, ali još nekoliko veoma važnih poslova iz plana programa predstoji, pred vama je. Jedan od ozbiljnijih poslova jeste sanacija ulice u Poljskoj Rožani. Da li je sve spremno, s obzirom da se radilo na pripremi ulice ovih dana? Tako je, kao što ste rekli, a kao što smo mi najavili prethodnih nedelja, još par investicija ostao da zaokružimo ovu investicionu godinu. Jedno od tih i najbitnija i po vrednosti i po značaju jeste sanacija dela glavne ulice u Poljskoj Rožani. Izvođač ovih radova je firma Trace. Koliko imamo informacije sa terena, vrlo brzo, dakle već početkom naredne nedelje, ukoliko vremenski uslovi dozvole, treba bi da se, dakle, krene u samo asfaltiranje te ulice. Do sada su obavljeni svi pripremni radovi koji su bili neophodni. Trebalo bi sutra, kažem, ukoliko vremenski uslovi dozvole, da se uradi taj nulti sloj i da onda već početkom sledeće ne bude taj deo završen. Vrednost ovih radova je blizu 15 miliona dinara. Dužina ulice koja se sanira je preko 1600 metara, dakle, značajna investicija u pitanju. Pored toga, takođe, pri kraju su radovi na uređenju par sokaka, odnosno tri sokaka u selu Berilovac. Takođe, očekujemo, dakle, da u toku sledeće nedelje i ovi radovi budu završeni, ukoliko, naravno, vremenski uslovi to dozvole. Pored ove dve lokacije, tenderska procedura završena, izvođač uveden u posao, nadzorni organi određeni, dakle za još par lokacija, reč je o lokacijama u selu Krupac. Kada je konkretno reč o ovoj investiciji, dakle uređuje se 5 sokaka u selu Krupac, ukupna dužina, dakle, tih sokaka koja se uređuje asfaltira je preko 1000 metara. Izvođač ovih radova je takođe firma Trace. Oni su uvedeni u posao, dakle, početkom ovog meseca i očekujemo, dakle, kažem, da i ovi radovi budu na pravi način u roku koji je to, koji je, dakle, zakonski bude završen. Pored ovoga radit će se još nekoliko sokaka u selu Poljska Ržana. Takođe, izvođač i ovih radova je Trace, vrednost, dakle, 5 miliona i 400 hiljada dinara, za Krupac je vrednost radova blizu 8 miliona dinara. Takođe, u gradu će se raditi krak ulice Dragoljuba Milenkovića. Izvođač koji je dobio posao na tendru jesu firma Drumovi AD. Vrednost ovih radova je oko 3,5 miliona dinara. I kada je reč o, dakle, ovoj ulici, radi se ukupno dužina ulice koja se sanira je nekih 200 metara. I još jedan, dakle, zadnji, da kažem, taj deo jeste uređenje kraka, odnosno u naselju Nova bolnica jedan krak se radi. Reč je takođe o firmi Drumovi AD, vrednost ovih radova je nekih 600 hiljada dinara i dužina te ulici ili tog sokaka koji se radi je 65 metara. Dakle, to su prilike, da kažem, radovi koji nam predstoje do završetka ove sezone i sa završetkom, dakle, ovih radova koje sam pomenuo, prilike, kažem, investiciona sezona bi bila završena i u visokom procentu bi bila ostvarena u odnosu na planirane i ciljevi koji su postavljeni na početku ove godine. Možda još uvek rano da govorimo o planovima za iduću godinu, međutim, prema vašem rasporedu rada, već počinje izrada plana. Da li je tako? Tako je, mi smo krenuli, naravno, u, da kažem, tu preliminarnu fazu izrade plana. Plan, dakle, u zajedničkoj, da kažem, saradnji sa stručnim službama u gradskoj upravi, dakle, mi kao javno preduzeće, tu su i predstavnici mesnih zajednica, s obzirom da su i oni prikupljali zahtjeve i potrebe mesnih zajednica, tako da na bazi plana investicija kapitalnih koji je usvojen, dakle, koji je na snazi, na bazi zahtjeva mesnih zajednica, na bazi činjenice za koje investicije su projekti već gotovi, mi otprilike sačinjavamo jedan predlog koji će, naravno, u krajnjoj instanci da se odluči na nivou grada. Ja očekujem da vrlo brzo do kraja meseca već mi konkretno imamo i te neke, da kažem, konkretnije detalje, s obzirom da iz tog plana investicija i naše javno preduzeće crpi svoj plan za narednu godinu. Ono što je bitno da ćemo ove godine, što je vjerovatno jeste dobar način rada, da razdvojimo, dakle, deo investicija za koje već postoje gotovi projekti koji bi već mogli odmah da krenu, dakle, sa početkom nove budžetske godine u samu realizaciju, a sa druge strane biće investicije buduće za koje je potrebno izrada projektne dokumentacije, tako da ćemo paralelno, dakle, raditi odmah investicije koje mogu da se rade, s druge strane mi ćemo raditi projektne zadatke koje budemo dobili od grada, dakle, da i te investicije budu spremne za eventualno drugi deo godine i mislim da je to dobar način rada, neće biti praznih hodova i da ćemo investicijni ciklus sledećeg godine možda brže i kvalitetnije odraditi nego ove godine.